Ja iskreno da vam kažem, dosta je stradalo, virus je bio jako, da kažem onako, jako podpada. Mislim da u početku mi nismo shvatili ozbiljnost korone. Znate da su vam pričali da to je ne slabiji od gripa, da definitivno što se tiče nas, koliko god oni šta god pričali, zaštitna opcija nije bilo dovoljno. Ovo, tako da mislim da je sve to uticalo da mnogo kolega doktora i sestara. Mislim, za mene iskreno ova brojka, ne znam koliko već stigla, 600, 700, koliko smo pozitivnih, da je to mnogo. Jeste znali neke vaše kolege? Te koji su stradali, Tako je. znao sam i po tome što sam ih intervjuirao njih dvoje. Jesu bili na vašem krevetu ili ispred vas da... Bili su u mojim intenzivnim nogama koji su mi dodeljeni da držim. Jedan je primljen čovjek, mislim, kolega iz Varvarina, čini mi se. I jedan doktor bio isto iz Kruševca, pulmolog. Bio još jedan čovjek, doktor koji se izvukao. Bilo je tu dosta medicinskih sestara. Jesu imali neke patologije oni pre toga ili zdravi, živi, došli da pomognu? Ja iskreno da vam kažem koliko sam pročitao, to su uglavnom bili ljudi hipertoničari. Ne bih rekao da je to neka spalna patologija koja je dovela. Mislim da je tu bila dobra, pošto su, jedan je valjda radio kako se u onom u socijalnom, a drugi je pulmolog bio, da je to bila ekspozicija, odnosno taj rad sa pacijentima da je doveo do toga pre svega. Dobro, a kad smo konačno shvatili koliko je sve to opasno, a pre toga pitanje, kad se uvukao da mi nismo znali vaša pretpostavka virusu Srbiju? Znate šta, ja prosto ne znam kako da vam kažem. Došle su različite preporuke iz ministarstva, iz tih kriznih štabova i ostalo. Ne treba se da se nose maske, te ne treba se nose maske u ovoj onoj prostoriji. Svašta je na početku bilo. Znači, prosto, kogod da mi je preporučio, meni kao lekaru pre svega kaže. Znate šta, mi smo već u martu mesecu imali Kinu koja se događa. Mi smo imali Italiju koja je počela. Znači, Ali to ne znam. kažete u martu mesecu, to je početak marta, odnosno kraj februara, tu negde lomio se jedan i drugi mesec. Vi dobijate informacije koje su katastrofa. Vi imate na internetu različite snimke. Sad, da li su nam Kinezi dali prave brojke, nisu, to uopšte nije važno. Vi imate, na kraju krajeva, na internetu da čitate. Ja pričam sad, pričam o mojim kolegama, rukovodećim organima i ostalo. Dovoljno je valjda bilo da vidite šta se dešava u svetu i možda, znate šta, možda u kriznim štabovima ima ludih ljudi, možda i nema, odakle znam. Ali ti kao lekar, nema o čemu da razmišljaš više ako ti neko kaže da je to respiratorna bolest, da se prenosi kapljično. Ja i vi nemamo više o čemu da razgovaramo da mora da se nose maske. Pa da Sveti Petar da mi naredi da ne nosi masku, ja ne, i kao rukovodioci, kao bilo šta, ne bi smeo da kažem ljudima nemojte da nosite, ili da, ej, preporuke su ovakve i onakve, ja moram da poštujem preporuke. Poštujte se za sebe, nemojte za druge. Znači, mislim da smo u tom početku, znate šta, jeste bilo nepoznanica, znači, malo da smo bili nespremni što se toga tiče. Možda smo i zakasnili i da je taj udar upravo takav bio. Verujte mi, dole u Nišu, stvarno, mi smo imali sve. Ajmo sad ću da vas pitam onako ona popularna pitanja telegrafski, a vi mi kraćim odgovorima da kažemo što više. Govorili su da postoje maske i maske. Te jedne ne Da. valjaju, druge valjaju. Šta vi kažete? Ja ću sad da vam odgovorim onako laički. Ali najlaj, mislim, prosto, evo, kao da se ja ne razumem u medicinu.
Zašto mislim da treba da nosite kakvu god masku da imate? Jer bit će problema, ljudi šiju maske, ljudi nemaju para da kupe maske, neće biti, ili sada ima, ali nije bilo. Znači, ja razmišljam, ako vi kinete u mene i izlazi, ali stvarno pričam sad bez veze, 500 virusa prema vama, a vi imate masku, ja računam da će bar 200 da se zaustavi tu, razumete? Neće svih 500 dođu u vas. Ja uopšte ne vidim problem ako je to respiratorna bolest, ako je, mislim, ako je pre svega kapljična infekcija, zašto da se ne nose maske? Znači, nosite bilo kakvu masku, naravno čistu, naravno onako kako treba, da ne pipate napred i sve to. Najbolje bi bilo da imamo svi partikularne maske, koje se, mislim, ali sve to skupo, da imamo i hiruške čak maske. Ne vidim ja, prosto ne znam kako ćemo da odredimo da morate tu i tu masku da nosite ili da ne nosite masku.